Sibač, seoce u opštini Pećinci, koja se nalazi u blizini tri velika grada. Na jednu stranu tu vam je Šabac, na drugu Novi Sad, a na treću je glavni grad, koji je kilometarski i najbliži. Strateška pozicija Sibača donosila je brojne prednosti njihovim žiteljima. Imali su najbolje od oba sveta, mirni život ruralnog mesta, a takođe i blizinu velikih gradskih džungli ako zatreba išta. Zbog toga potreba Sibačana nije bila odlazak iz ovog mestačeta, a porodica Nebrigić decenijama uživa u blagodetima ove varošice. Pa, siromašno, kao i sva ostale sela, bilo je siromašno. Nije bilo asfaltirano, ni trotoara nije bilo, voda, kanalizacija. Znači... Danas to sve imamo. Sve imamo. I što najvažnije imamo... Svu infrastrukturu imamo i kanalizaciju. Poštu, što ne. Rekonstrukcija električne mreže nam je urađena. Imamo poštu, jednu lepu veliku prodavnicu od našeg predsjednika opštine, to je njegova firma. Ona snabdeva sa svojim povrćem, sa ostalim potrepštinama. Ima tu raznih dobavljača i Šabac i Beograd i Novi Sad. Uglavnom imamo sve ovde, ne moramo nigde da izlazimo iz sela. A ukoliko želimo, eto tu nam je Šabac, 2-3 km, Beograd, kažem Zemun, evo sve nam je tu. Drago, Beograd sad manje posećujemo zbog gužve, ne možemo više da vozimo ni ja ni on, da se uklopimo u te stresne tamo situacije. Možda je nekad bila poteškoća živeti u ovom mestu upravo zbog nepostojanja adekvatne infrastrukture, ali danas svaki stanovnik ima na raspolaganju sve što ima i bilo koji Beograđani, na primer. Putevi, telekomunikacijska mreža, internet, prodavnice za sve potrepštine, sve to imaju u Sibaču. Ipak naši domaćini ističu da imaju i jednu prednost koju Beograđani nemaju. Nemaju konstantnu buku, vrevu i brojne stresove. Branko je radio ceo svoj radni vek u Naftagasu. Ja sam bila domaćica i poljoprivrednik. To je ono što me vezalo od detinjstva do sad i danas, to isto nešto tako radimo pomalo za nas. Pa, bilo je dosta drugačije. Bile su neke stabilne cene, znalo se pošto su svinje, pošto je kukuruz, pšenica, sve to. Selila sam Bostan, pa šećernu repu po 2-3 jutra, Bostana 2-3 jutra. Krompira, nekoliko godina smo sejali po jutro i po. I tako, tu smo, to nam je bila banka u kući. Svinje, da ne pričam. Tako nam se dogodilo jednu sezonu. Repa je bila rodila i ja sam to iznela na vagu, na prizmu. I dobila 11 miliona tad i otišla u Dobanovci da otrala traktor. Da imamo jednog malo sezona, da. Ne živela, odlično se živela. I što je najveći, mislim, najviše što nas je, to je druženje. Onda smo se družili, onda je bilo za sve. Da ti kažem iskreno. Mi smo držali ceo Donji Srem ovamo, jer nije bila ni jedna benzinska pumpa, svi su dolazili. Dolazili su dole iz Golubinaca, dolazili su iz Dobre. Sve je to bilo u Pećincima na autoput. I onda smo se svi znali. I svi smo se družili. Svi smo, to kad odeš u neko selo, to je bilo strava. A sad nešto slabo. Nebrigići su zašli u penzionerske vode i žive jednim lagodnim životom. Ne žude za novcem, nikada i nisu, već im sreću predstavlja život bez stresa i sa mnogo druženja. A sve to imaju upravo na ovom mestu. Ona je bila iz druge ulice, ja sam bio iz ove ulice i ja izađem na ulicu, nju vidim je dole i samo je maknem rukom, ona... Šta si imala? Malo balonče i evo je povod, jer voda nije još iz kanala, pa je dolazila na vodu na centar. I tu sam je prevario 16,5 godina, ženio. Uglavnom je to i hvala Bogu. Dominiralo tu omladina. Koliko ste vi sad onda zajedno? U brak? 54. 54 godine ste zajedno? Da. Čim zakoračite u ovo domaćinstvo, pomislite da je izreka sve pod konac izmišljena upravo ugledajući se na njih.
Nijedna stvar nije van svog mesta. Svako drvo, svaki cvet se nalazi na mestu na kom i treba i upotpunjuje jednu idiličnu celinu. Zaslugu za sve ovo treba pripisati ženskom delu ovog tandema. Pa znaš kako, prva, druga, treća smena i onda sve uskladiš. Ona to radi. Da. Mislim, ja pokosim, a ona je oko cveća i to. Malo ulepšavamo naš vrt, da. Naš parkić. To imamo jedan dan, se dogovorimo, to ćemo taj dan, pokosimo, ono sutra dan cveće i tako. Uglavnom smo tu. O životinja ko vodi računa više? Ona. Ja sam. Ona je to tu. To je moj ovor, tamo i tu. Ona ne da pust, kaže to je moj i gotovo. Porodica Nebregić u ekonomskom delu domaćinstva uzgaja kokoške, svinje, sadi baštu i većina od onoga što iznesu na trpezu potekla je upravo odavde. Pa, kad se zakolju, onda tog dana usolimo meso, stavimo u bure u salamuru, da odstoji jedno 3-4 nedelje i onda vešamo gore u kušnicu. A dotle napravimo kobasice, kulen, krvavice, čvarke tog dana i tako. Koliko to ima? Evo, dve svinje imate? Bude koliko? Puno. Tri svinje. Tri svinje imate? Tri svinje, da, bude puno. Pa dobro, sad nemamo. Za celu godinu, malte ne. Dobro. Da, sad nemamo, sad imamo dve. Dve, da. Hoće li dve izgurati onda celu godinu ili ne? Pa, bit će. Za nas. Se, oni da, se snalaze ovim. Mlađi, pa i oni imaju. Ne bi menjali svoj sibač i svoj mir ni za šta na svetu. To je svima jasno iz razgovora sa ovim dragim ljudima. I bilo jul najtopliji mesec, bilo januar kao najhladniji, njima donosi osmeh na lice. Naravno, osmeh je tu jer se svako jutro probude u ovoj varošici i u svom gazdinstvu. Da vidi kako je lepo, kako je mir i tišina, kako ne moraš da se nerviraš od ranog jutra do večeri. Hoće onaj svirnuti za tobom, svira, koji posebno, pa što ovde bi, gledaj. Ja sad sedem na bicikli, pa samo se ptice čuju ovde, ništa više. I ništa, to nije lepo. Da. Jel više volite kad je zima u sibaču ili kad je leto? Pa ne znam kad nam je lepše. Zimi smo unutra, grejanje nam radi, malo seckamo doručak, ručak večera, da probamo jel suvo, jel slano, jel tako uživamo. Život čine sitnice, to je jasno iz razgovora sa porodicom Nebrigić. A život na selu nekad donese pregršt tih slatkih sitnica. Te stoga trend koji je godinama dominantan, nestanak sela i odlazak stanovništva iz ruralnih sredina, čini nam se da je potpuno neopravdan. Uostalom, primjer ovog bračnog para govori u prilog toj tvrdnji.